Produkcija hitno morala da reaguje, obezbeđenjem munjevitom brzinom upalo u Belu kuću. Tokom današnje ankete u realitiju došlo je do nove, izuzetno burne svađe između Ivana Marinkovića i Miljane Kulić, koja je eskalirala do te mere da su pale teške uvrede i pretnje. Rasprava je započela kada se u razgovor umešao Asmin, koji je optužio Ivana da se igra Miljaninim emocijama. Ivan se igra sa emocijama Miljane Kulić, nije video sina 9 godina, a kuće naziva sinom, rekao je Asmin. Ljubav prema deci je različita od ljubavi prema životinjama, rekao je Ivan. Dođeš u reality da se igraš sa Željkovim emocijama, vikala je Miljana. Mrš, skote debeli, urlao je Marinković. Haos je dostigao vrhunac kada se Miljana popela na sto i nastavila da preti Ivanu pred svima. Nabila bih ti ovo do grkljana i te zube što sam ti stavila bih ti polomila, klošaru, urlala je Miljana sa stola na koji se popela. Produkcija je ubrzo morala da reaguje kako bi smirila situaciju, dok su ostali učesnici ostali zatečeni brutalnom razmenom uvreda.